Dame i gospodo, pozdravite velikim, makar i neiskrenim aplauzom, prvog srpskog stand-up komičara, Srđana Jovanovića! Korupcija kao nacionalni brend. Ne, pazi, da objasnim. Ima korupcije svuda, ali je to kod nas stil života. Mi smo to doveli na poseban nivo. Mi smo krenuli da podmazujemo, daj da podmažemo ovog, daj da podmažemo onog. Sine, sve smo podmazali. Toliko je klizavo da svaki dan padne neko ko je podmazivo. I toliko ima korupcije kod nas da smo mi to počeli da izvozimo. Pa danas jedini imamo američkog senatora srpskog porekla, Rod Blagojevića. To je onaj car što je prodavao tuđe mesto u senatu, ako se sećate. Ko je sedeo ovde, Obama? Gde je on sad, predsjednik Amerike? Bole ga kurac. Će kupi neko mesto, će kupi neko mesto, će kupi neko mesto. Naravno da će da te uhvati. I sad, mi smo ga se odmah odrekli. Nije on Srbin, on je srpskog porekla. To je mešano, ko znaš čime, nije taj naš. E, da smo na vreme brendirali korupciju, on bi bio naš rođa, naš ročko, naš brand menadžer, koji bi izašao pred američki senat i rekao, ljudi, pa vaši seljaci, vaši čobani su izmislili brand. E, ovo je naš brand. Fuck off, senatu! Rod for president. Ta ideja mi je bila fenomenalna, rekao, daj to da malo razradim, od čega bi živela Srbija? Pa od turizma. Ako u Holandiju odlazi milion turista samo da bi duvalo slobodno, kod nas bi dolazile milijarde samo da vide zemlju gde je korupcija legalna. Da se slikaju ispred ministarstva korupcije. Ti samo treba da sačekaš neke strance, izvinite, gde je muzej savremene korupcije? Muzej savremene, ajde pođite. Hvala, vrlo ste ljubazni. Tu ga navučeš. E, vidiš, prijatelju, ovo ti je muzej savremene korupcije, da? A ovo, pored, to ti je muzej narodne korupcije. Takozvane etnokorupcije. A koliko košta ulaz u muzej? Ne plaća se ulaz u muzej. Nego moraš da podmitiš čoveka koji radi na vratima da bi ušao. Znači, podmećivanje vaš brend, tako je, prijatelju. A jel ima negde da se nešto jede, gde hoćeš? Imaš divne ove restorane svuda po Beogradu, ti jedeš, a oni te zabavljaju starogradskim hitovima, kao što su Daj mi to bekrio! Malo da prepravimo to, znaš. Ili, ne znam da li znaš onaj hit, Nek ti bude Bogom prosto, što mi uze 40%. A znam, kupio sam CD na ulici, nemate nigde original. Nema, jebi ga, takva smo zemlja. Okej, okay, goodbye. Ček, prijatelju, nema ništa, goodbye. Tura sa strancem po gradu je 20 evrića, plati. Ako neće da plati, odvedeš ga pred neku navijačku grupu, pokažeš im ga i kažeš, ovaj vam je M stranac, M peder. Pa ako preživi, bit će prvi.